tako sam se ja nadao da će baba da izvuče iz rukava neko mesište kad sam ugledao ovo, međutim, ja ugledam ovo čudovište ovde i sad ja treba. Dobro večer, baba. Dobro večer. Kako si? Evo, dobro. Šta spremamo danas? Zdravu hranu. Dobro, hvala ti za zdravu hranu. Pa ma vreme je. Riba, opet. Opet riba. Sad ćemo o radu. A kakvu? Ovo je o radu. A kako je spremamo? Sad ćemo da je pržimo na ulju. Aaaa. Panirano u brašno, to jest uvaljeno u brašno. Prvo ćemo da povodimo ove peraje. Peraje, da ne ovaj, otpliva. Ne, pa što ti voliš da jedeš ribu pa da nemaš problem. Da, dobro, dobro. Imam ja već ideju za to. Imam ja odličnu ideju. Znači, riba je već očišćena iznutra. Očišćena imate da kupite u prodavnicama većim. A iznutrica kompletno izvađena? Sve je izvađeno. Krljušti očišćene, sve. A taj recept koji ti sad spremaš, da li on može da se radi sa bilo kojom vrstom? Sa bilo kojom vrstom ribe. Na ovaj način najčešće i pripremaju ribu. Paniranu, uvaljenu. Što uradi to? Sečemo je glavu. Pa to je već druga priča. Možda i jedno. Što ne uradi to u prošlom receptu? Ali ona je bila lepša cela. A hoćeš li rep da sečeš? Da, evo, idemo na rep. Ostavimo li grijeca. Rina, molim te, ne smetaj. I sečemo je na tanje komade, da bismo je lakše, vidite, sve ovo ostranite, ova peraja. Tako. Pa ćemo... Pa pošto je ovo deblji komad, a riba je lepša, uvijek je lepša kad je rešija, bolje pečena. Kraće ćemo je pržiti. To je to. I ovaj komad je deblji, pa ćemo ga, lako se to seče. To je to. Da. Ovo ćemo ovako. I sada ćemo da je usolimo. Po ukusu solite, naravno. Neko voli slanije, neko manje slano, neko normalno slano. Sad ćemo i da malo nacediti limuna. Nekoliko kapi. Biće ukusnije i lakše za varenje. A u ovo brašno ćemo dodati malo aleve paprike. Možete i ljute ako... Volite ljuto. A to je slatka ili šta? Ovo je slatka. I malo vegete. I ovo ćemo sada sve da promešamo. A da, uključiš poret. Na? Da si... Na najjače? Na najjače da sipamo ulje. Da se greje. Čekaj, sam da se uverim da sam ja pravo uključio. Jeste. Da? Jeste. Evo. Sipamo ulje. A samo još jedno pitanje. Ovo ovde što ti se krčka, šta ti je ovo? To je prilog. Neko povrće, neko voli krompir salatu. Ja sam šargarepu obarila. Znači to može po želji? Po želji, može i... Prošli put je bio onaj... Pirinač. Može krompir salata, može običan bareni slani krompir, može spanać, krompir i blitva. Šta volite? A koliko tu ima otprilike brašna, mada to nije bitno? Ma nije bitno, tu nema 100 grama brašna.
I sad ćemo pažljivo da uvaljimo ovu ribu. U brašno ide, izgleda kao da je pohovana, a i sačuva sve svoje vitamine, minerale, šta je materija koja ima u ribi, ne izgube se u masnoći. Hoćeš jedan tanji da ti dodam? Ma evo, može i na ovu dasku. Dobro. I ovaj nož nam ne treba. Sve vrednosti koje ima riba, brašno sačuva u komadu ribe, ostane, ne ode u ulje. A kolika je ta riba bila? Isto kao i prošla, otprilike pola kila? Pa da. To su porcije. Orada? Orada, da. Ali na ovaj način maš ti sve vrste ribe pripremati. A to nije pohovanje? To nije pohovanje, to je paniranje ili valjanje. Znači ovu ćemo ribu nazvati pržena riba? Da. A jel može, dok to radiš, da ti pitam još, jel ne mora da bude ova vrsta tave, tiganja? Ne mora, možeš ti u bilo kom tiganju ispržiti, koji inače koristiti. Ja sve pitam ono što bi eventualno neko postavio kao komentar od pitanja, ja to pitam. Baba je oprala ruke. Samo jedno pitanje, baba, jel smrde ruke posle toga od ovaj... Naravno da se od ribe, ali najbolje ih očistiti sa limunom. Kako sa limunom? Lepo, ovaj limun što nam je ostalo, samo namažete. Stvarno? Stvarno. Hit, pa to nisam znao. I on sve to uništi, taj miris. Da. Cool. Hvala ti, baba, na tom savetu. Evo, možda. I idemo, jel da? Idemo. Wow. Uvek stavljate na kožu. Ne na ovaj unutra. Vidi kako se od nas sakupi. Deo. Vidi kako se sarije. Ugasili smo šporet, ispekli smo ovo, koliko si otprilike, baba, sad ovo? Desetak minuta. Desetak minuta, jel? Da. Sad ćemo da serviramo. Miriše odlično. Nadam se da ćeš da jedeš. Pa to ćemo sad da vidimo. Sad ćemo da serviramo. A to je sad dekoracija, jel? Jeste. Dodamo povrće, mi smo se odlučili za šargarepu. Pošto će to Marina više da degustira od tebe. Da, i ona voli to. Baba, ovo miriše dobro. Pa kaže, možda ćeš i ti da pojedeš. Ako mi bude Marina čistila, sad ću ja Marinu da sednem da degustira, da vidimo da li će se složiti sa tim. Je li to spremaš u restoranu Srem? Pa o radu ne, ali na ovaj način pripremam ribu. Pa dobro, o radu ne, ali... Ribu, to sam mislio. Ili ko želi može da dobije i orado, ali više se jede pastrmka, šaran, skuša. Ali ti to spremaš, restoran Srem na Vi Beograd. Adresa tu. Na isti ovaj način pripremljena riba. To je to. I gotovo? Gotovo. Brza, zdrava hrana. Vidimo se na degustaciji. Vidimo se. Ćao. Poštovani gledalci, dobroveče. Vreme je za degustaciju pržene ribe. A degustaciju ovaj put, pogodite, radi Marina. Tako da, večeras sam ja taj koji će da upravlja kamerom. A Marina će da radi degustaciju. E pa Marina, dobroveče. Istravi ste mi iz kreveta. Dobroveče. Dobroveče, baba. Još jedno. Dobroveče. E, ajde da počnemo.
Pa sam već morala da probam pre. Mislim, što ga repu samo, fali mi malo soli. Koje hoćeš parče da ti? Jedi, Marina, hoću da vidim... Šta hoćeš? Hoću da vidim da li ti to valja i... Dobro, malo još toplo. A? Malo još toplo. Jel? Te kosti me nerviraju. Kad bi se skupio malo... Kako misliš da jedem Zlatko na ovoliko? Evo vidi, nema mesta, pogled, ne mogu evo, sam... Evo, a što si digla noge na stolicu, pa može ja ne... Može mi se, pošto sam degustator. Evo vidiš, evo, pogled. Cak, cak. Da, a riblja te... kost, riblja čorba. A te nema, male kosti... Nema, vidiš da sam povadila, gledaj. Vidiš li? Dobro, ajde. Čekaj, imam problem sa kosom. Imam problem i kad spremem i kad ne spremem. Ajde, baš me zanima sad. Ali ja nemam problem, stvarno ljudi da jedem rukom, meni je to nekako ima. Pa i jedi rukom. Ali vruće. I lepo je. Hoćeš da probaš? Evo ja te čistim rukom. Evo ti korice. Viš da nema kosti nikada. To je dobro. Eto. Ja sam lepo rekla, još da mogu da mu sažvaćem samo i sve će biti u redu. Evo da dune malo. Izvolite. Eto, majka divna, divna si. Ja mi sam što ga repa. Ima se najedem ribe, sad. Ušto ovo dobro. O? E, vidi oko. Ba. Nema, ovako Marina, to smo makli i vidiš, ne gleda mi ništa, ovo je komad mesa. Znaš kako to da je Luka rekao? Ovo je komad mesa, kako ja znam, meso staviš na tanjir i aj zdravo. Nema tu puno filozofije, a ovo samo ti jedi ljubavi, evo gledajte što ona radi, čeprka. Pa jedem. Ona čeprka i... Ali jedem što može još malo slano da mi bude. Pa po soli, evo ti so. Oću, naravno. Lako je dodati so. Teško je oduzeti. Koliko traje ovaj recept, prilike, baba? Pa od prilike jedna pola sata. Nisam ni bila tu. Pa pitam babu, seljanko. Pa 5 minuta, 6 da se... Ti seče riba, uvalja u brašnju. 5 minuta, 6. Ukupno. Ba, ja s onim perajima, ja mislim da bi se borila po dana. Čini. Nije vruće. Vidim kost tu. Eto je tu na vrhu, tu naprijed. Ne. A nije, jel? Ne, Zlatko, ja mislim da sam mlađa od tebe i da mi je vid malkice bolji nego tvoj. Doviđenja. Majka ti priča koliko traje pripremi. 10 minuta da se iseče riba, uvalja u brašno. 10 minuta da se prži. Što znači? 20 minuta. 10 plus 10 plus 10 daje 20. Da, stavit ćemo onda 25. Dok mi dekoraciju napravimo, dok ovo, dok ono. A joj si pričao kako se Lola danas obradao gitare? Nisam. Pa evo, izvoli sad, ok, jedem ti priča. Danas nam je Luki rođendan i kupili smo mu gitaru. Pravu. Pravu gitaru. Jer je imao dve dečije gitare i pokazivao je velikog interesovanja u onoj svirci da... O sole mio, pevamo, hoću. I ovaj... Aua, joj! Pa Marina, raširila si se ko bugarska skupština. Ili banatske vrež. Bugarska skupština. Je vruća malo, može ova ladnija riba se napraviti. Kako da ne? Sve u svemu slavili smo rođendan, jeli smo tortu, mama je pravila tortu danas. Pa to je nešto nalik na torte, ali imat ćete prilike uskoro da vidite, pošto naš Luka ne jede baš klasične torte, za razliku od male bece, perece koje jede sve po kući. Ja šta? I ovaj, pevali smo, igrali smo, svirali smo gitaru, to je opšti haos. Joj, malo vruće. Sve u svemu. Marina, ti, znaš koliko bi nam trajao snimak da ti radiš degustacije? 90 minuta najna njemu. Jedi ženska glava. Vidi, ja uopšte ne, prvo je vruća. Druga stvar, čistim je, otvaram i nema kostiju, samo je na ovom ćošku bilo. Treća stvar, ja moram da radim degustacije. Evo vidi, viš kuku si taliče, ja opet nijednu kostku ne nađoh. Evo je razlog što ja ne jedem ribu. Aj, ne, za nove taj. Nisi beba, eto, ode. Daj mi šargarepu. Čekaj, riba, evo zdravija, šargarepu. Daj mi tu vidušku, ja ću jedem tu šargarepu.
da nabodem to. Evo ti ovaj limun, ti je mama majka, pa se kupajte s tim limunom. A sve u svemu, to je u suštini to. Uglavnom, uskoro ćemo pravimo ovaj rođendanski kolač. Tako bi trebalo ga nazvamo, rođendanski kolač. Može. Nazvat ćemo ga rođendanski kolač. Ćemo da pevamo dok budemo snimali. Pove, grije. Pove. Neću se da je, mako mi to. Baba, to nije smiješno. Želimo vam... A ja opet nijedno nisam našao. Želimo vam laku noć, ugodno večer, ugodan dan, gde god da ste na ovom svijetu. Baba, hvala ti i za ovaj recept. Gledaj, samo jedna stvar, izvini, molim te. Ukusnija je riba, ona iz Rerne nego ova. To sam teo da kažem. Pa zato što je ovo na ulju prže. Ne, unutrašnjo, da li zbog vina, da li zbog uopšte proces termičke obrade, ona mi je ukusnija nego ova. Termička obrada. Ova mi je koji svaka druga. Dobro, aj sad kad ugasiš kameru, da mi napraviš nešto da jedem. Dobit ćeš sandvič. Može. Klot. Sve najbolje.